Pozdravim. Hvala puno takođe. Ja bih najpre da vas zamolim i Bojanu i Bebicu da ne upadaju u reč dok izlažem, jer vi ste ovde zahvaljujući nam. U pravu ste, to je tako da izvolite. Izvolite, tako je. Hvala vam puno. Ovako, imam pitanje za Bebicu. Pitajte. Da li je istina da si bio u intimnoj vezi sa mamom Miljane Kulić? Nije istina. Laž. Lažno. To kaže. Pa šta sad ja? Sad treba se ubeđujem sa vama da li sam ja bio ili nisam. Ja vam kažem da nisam. Kako je potekla ta priča uopšte, svi znaju. Tako da, što se toga tiče, ja sam čist. Dobro. A da li si tipovao Miljanu? Da li sam tipovao? Nisam. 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 Laž. Tako je, laž. Hoćeš da mi kažeš, ne mogu da razgonetim. Ne mogu da spavam, pa me baš živo interesuje. Ja te molim, zamolila sam te, ako posjeduješ i ove kulturi i vaspitanje, da mi ne upadaš u reč. Ja ti ponovo ponavljam da ste vi ovde zbog nas. Pa nije vam upao u reč, izvolite, slušamo vas. Pa ja vidim, naravno, utišala sam televizor, ali vidim po njegovoj mimici, vidim da ne zatvara usta. I ne znam zašto je toliko isukao jezik. 8 meseci nije spavao je tamo za sobom. Pa me interesuje šta se to zapravo dogodilo sa njim. Ne mogu da, da li zato da se da uđi u sledeću sezonu... Ma spavao sam se pa sam se probudio. Da je on komentator neki važan i tako dalje i tako dalje. Ne znam o čemu se radi. Naspavao sam se pa sam se probudio. E, znaš šta me interesuje? Ne znam. Interesuje me, koja si ti šahovska figura? Konj. Konj? Konj. Bravo. Tako sam i mislio. Eto. Tako sam i mislio. Da ti kažem, mnogo si stukao jedan. Šta sam mnogo? Jezik. Ti kažeš onom momku, tebe i koga zoveš, pa vidiš na šta ti liči. Na svinju, rekao mi je. Molim? Rekao mi je na svinju. A, ti si već realan. Ti si već realan. Drugo, ja sam uvek realan. Ti si postavio pitanje, non stop postavljaš, ti tu izigravaš voditelja. Pa si postavio pitanje Bojani, zašto je ona bila sa Anđelom? A ja tebe pitam, a zašto si ti bio sa Miljanom? A zašto si bio sa Teodorom? Kada je na tvoje oči se kibicovala sa onim momkom. Kibicovala. Razumeš? On to voli, neka to radi. Tako da mi nije uopšte jasno koje su to kontradiktornosti koje ti momak nisi čisti. Slažem se sa vama. Tako da malo moraš da posjeduješ malo više objektivnosti, malo više realnosti kod sebe, pa tek onda da diskutuješ o drugim. Imaću to u vidu. Da ti kažem, možda su ljudi skloni zaboravu. Ali vi pamtite, dobro. Gospodin, jer mislite onda da samo bezgrešni ljudi imaju pravo da komentarišu tuđe greške, jer bezgrešni ne postoje. Prosto tu svako neko optuži svakoga i nek da svoje mišljenje, pa neka ovaj drugi mu vrati, jel tako? Ivana, dušo moja, da ti kažem, nikakav problem nije. Kako Ivana brani bebi sa svim silama? Ne, Ivana je samo objektivna, zato je ovdje. Ivana brani bebi sa svim silama, Ivana svaka čast. Svaka čast. Da, ja sam uvek na strani objektivna. A čekaj, ti kao preljubnica si napadala. Ne, Bojana je odlučila da bude žrtva. Ne, ja nekada u životu nisam bila žrtva. Ali se Ivana i bebica drže baš onako. Pa ti... Ja sam sisala vesla, ne sisu. Bojana, da ti upravo radi krinkava. Ja sam bio u petici kad sam ušao, svi su bili protiv mene. Ja sam tako bio. Da, dobro, nije ovo prva... Nije ovo prvi put. Ja čekam ovde do 15:30, da bi se obratila. Nemojte, molim vas, to da radite. Jer ako se ljudi ne javljaju, ja ne znam šta ćete vi da radite.
Javljaju se i tekako, hvala Bogu. Pa javljaju se, ali mislim, neko samopoštovanje treba da postoji. Dobro, tako je, slažem se, ali ja ne mogu da ostanem, nema na to da ja nekog branim, ja prosto uvek nekom neću da odgovaram i to mi je jasno što sam naučila. Ne, ne branim, naprotiv, moja objektivnost me i u životu i tekako koštala. I mene. Ne čujemo, Ivana. Ništa, slušamo mi vas, samo vi pričajte. E, ovako, znači, toliko imaš repova iza sebe, tako da ne bi smeo da se čuješ. A htjela sam nešto da vam kažem. Ko može da mi zabrani bilo šta ja mogu da pričam šta ja hoću? A htjela sam nešto o Anđelu da vam kažem. Samo ovako, jednu rečenicu. Anđelo je hladno proračunat momak. I ja vam tvrdim, pamtite večera što to je danas, šta sam vam rekla. Tu će trajati sve dokle, kad se iskoriste ti vaučeri, kad se iskoriste ti vaučeri, od toga nema ništa. Momak jednostavno nema empatiju prema mnogima, to je pokazao u mnogim situacijama, tako da to je to. E, sada ću da se obrati Bojana. Izvolite. Bojana. Ti si dete akademski građan. Ti si završila fakultet s obzirom na situaciju u kojoj si se našla. Ja ti na tome čestitam. Ja sam samohrana majka, ja sam mom detetu dala fakultet i vozačku dozvolu, to sam ja zacrtala. I ja se divim tebi i taj odbrambeni mehanizam koji ti posjeduješ, oni to, dete moje, ne razumu. Jer oni ne znaju šta se tvoje duši bije. Ti to moraš da shvatiš. Prema tome, kada ti se ljudi obrate, bilo kako da se obhode, nemoj da im uzvratiš. Budi svoja, imaj to poštovanje prema ljudima, zaslušaj ih, ali nemoj da budeš ni vulgarna, ni bilo šta, jer tebi to jednostavno ne spora. To ti je moj savjet, a ja tebe u potpunosti razumijem. Tako da to je to što sam samo htjela da kažem i da ti se divim što si izvini, ali moram da kažem da si se izvadila iz takvog blata i da si postala to što je. I naravno da te mnogi ne razumu, ni šta si rekla, ni šta si mislila, a u mnogim stvarima se slažem sa tobom, a to što ljudi ne vole da budeš svoj, oni očekuju od ljudi da budeš ljiga, da puziš kao kišna glista, to je sasvim nešto drugo. Bilo je takvih. Nisi, i tebe je život naučio da se boriš kroz život, a oni to ne razumiju. Eta, ja vam želim sve najlepše. Također, gospođo. A tebi, dete moje, želim svako dobro. I ja se nadam da će veliki šef da tebe ima u vidu, pa da nađe neko mesto. Ne treba, hvala lepo, ali meni ne treba. Niti da se neko sažaljava na mene, ja sam to pokazala i takva jesam. Tako da ne treba ništa, samo da mi lepo odradimo ovu emisiju kako dolikuje, onako da se ja pozdravim sa svima vama i da ja lepo krenem svojim putem. Pa neka bio i najkrivlji, ali će biti moj put. Pravo. Tako da. Ja ne mislim ako veliki šef ima u nekog u vidu da se on sažali na njega, evo ja sam prva živ dokaz da mi nije trebalo sažaljenje, ali opet lepo je kada neko vama prepozna kvalitet, talenat ili vam da priliku da se gradite i u ime moje jedno veliko hvala. Prepoznali ste kvalitet da me ovde gazite, da me unakazite, da me predstavite najgorom osobom na svetu. A kako može neko te predstaviti nekako kvalitet? Mnogo ste prepoznali taj kvalitet, tako da niste uspeli o tome i neću vam dozvoliti u tome. A ko nije uspeo, Bojana? Tebe neko loše savjetuje mnogo. Pa neko, ne savjetuje meni, ko ništa, imam dokaze koji to meni govore. Dobila sam mnoge dokaze napolju, ko mi je radio u glavi, unutra u zidinama,
ko mi je van zidina radio glavi, tako da sve dokaze imam. Ukoliko budem žela se bavim time, bavit ću se time, ali to što ste uspali... To ti nije prioritet. To što ste Ivana hteli da postignete, to vam je baš teško pošlo s rukom, jer ja nisam sve ono što ste me hteli da predstavite. Bojana, ti pričaš univerzalne rečenice. Mrzite dece, ja to nikad u sebi nisam pošlo. To si ti sama. Sujet u ljubomoru, uvek sam vam dao argument za sve, uvek činjenicama i sve sam vas... Ali opet nisi dala argument. Ne treba meni argument da vam sad... Pa sad ti rekla da si uvek dala, sad kaš ne treba. Vama je najveći argument, da li je Anđela ovo, da li je Anđela ono. Pa to je tvoj izbor. Ono što ja pričam, ja znam šta pričam. Tvoj najbolji prijatelj je validan, tvoja devojka je validna. Ja znam šta pričam. Ko treba da govori o tebi ako ne ljudi s kojima si ti bila najbliža? Tako da, ja budala nisam. Ne slušamo mi prolaznika na ulici, nego tvoju devojku, tvog najboljeg druga koji piše ružno za tebe. Ja samo kažem šta ste vi pokušali meni ovde da uradite. Ja glupa nisam, ja sam dobila prepiske, dobila sam dokaze. Znači, to su dokazi. A što ne objaviš? Pa možda, ako budem htjela da objavim, ja ću to ovdje objavim. Pa ja, pa opet, kakvi su to odgovori? Ja ne umem ovako da komuniciram, ja volim direktno u mediju. Ako postoje takve prepiske, što neko ne pošalje? Kako si bila direktna kad drugog napadaš, a nisi direktno da tebe odgovoriš? Ja sam sebe odgovoriš. Halo? Molim. Odgovori direktno onda ko ti je poslao prepiske i ko je učestvovao u tom kanalu. Čujem vas. Halo? Čujem vas. Bojana, da ti kažem. To i svi znaju, svi koji su gledali Elitu, oni znaju da je Anđela jednostavno dete čista patologija. Tu nema diskusije. Prvo ona, pre nego i je ušla u odnos sa tobom, ona je iznala svojim roditeljima. I da ima, ne znam, belu garnituru i ne znam da ima ovaj, ne znam, vikendicu i tako dalje. Što je novinar išao i dokazalo se da to nema blage veze. To ne bi slagala i ovo, da se na neki način kupi kod svojih roditelja, da navodno ti si je terala da se, valjda ti je to jasno. A ona, za Boga, je napustila taj odnos, jer ona nije htjela da pokrade svoje roditelje. To dete je spremno, nije mi samo jasno da sa tako malo godina bude toliko... i skvareno u sebi da ima, da je to neverovatno. Meni je neverovatno da Bojana tako iskusna i pravična bude s takvom osobom 10 meseci i ostavi je po izlasku. Je li tako, Bojana? Da vam kažem nešto, pa i... Ja ne dobijem odgovor, ja ne tvrdim ništa, ja želim samo konstruktivnu, ne raspravu, nego razgovor, da pitam šta je to ona videla u Anđeli koja je toliko loša, koja je to, je patološki lažov, koja je kradljivac, je li tako? Kleptomanka, znači ona je sve najgore. Koliko naroda ostane u braku? Koliko naroda ostane u braku? Da. Gde se tuku, gde se ovaj... I to je strašno. I strašno je bilo šta trpeti. Ali samo tako incidencija da odmah dan nakon izlaska iz realitija Bojana pobegne od nje. Ja ne tvrdim ništa, ja postavljam pitanje. Ja samo želim jedan odgovor. A baš, eto, da budem bez odgovora, još da budem optužena, da neko nekom radi o glavi... Po meni teorije zavere i to onaj peti element Mila Jovović, eto tako, taj film. Žene sa narandžastom kosom i leteći automobili. Hvala vam puno što ste javili. Laku noć, ostanite uz nas. Do kraja poštujem svačije mišljenje, poštujem svačiji odgovor, samo želim da dobijem odgovor kakav god. Pa i nek me slažu, recite nešto. Naravno, nismo svi ispravni i čisti kao sunce, ali prosto neka bar volja da se odbrani ili da se izbori za svoju istinu bez nekih obećanja. Biće u oktobru, novembru, Željko Samardžić, stvarno. Do tada Elita 8 bit ćemo, da, i drugi... I drugi, ajde kažem, likovi. Veliki ustak je sam bebica nasmeje, baš onako uspuo u životu. A ne nego se brani, druže. Prave od tebe lopova, a ti kažeš da nisi. Ma ko ste, vi pravite mene šta hoćete, ja znam ko ste mi šta sam. Tvoji prijatelji pričaju o tebe da si nasilnik, a ti kažeš da nisi. Ma pričajte vi šta hoćete. Pa ne pričamo mi, opet ti pričamo mi. Pa vi vidite da sam ja budala, ja sam dobila sve dokaze, ljudi. Pokaži. Možemo mi da dobijemo. Zato što pričam za Anita i Anđelu. Evo, ja imam dokaz sada da okrenem telefon, da Mića Šapuće Aniti da čuti, da trpi, da mora da bude u toj fake verziji. Ja to
garantujem imenom i prezimenom nije tako. I što i misle da to ne postoje? To ne može da bude tačno. Kreni pusti. Ja ti garantujem. Evo, ja ti garantujem ispred produkcije da to nije tačno. Sad više Đedović nije, sad je Lepi Mića. Sad je Lepi Mića. Evo, Mića nek pozove da kažemo šta je šaputao. Evo, Mića nek se javi. Mića je verovatno po savjetu i Anitu kaže nemoj da se svađaš i onda to ne svako hvati. Da, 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 budi dobra jer ti si takva dostojanstvena. Pa dobro što je tu loše. Šta je tu loše? Ja, da sam ja imala jednog Miću da me na vreme savjetuje, bolje bi prošlo, ali dobro. Koga zezate, devojka dve nedelje pre ulaska njega znala za sve to da će on ući, sve to dve nedelje pre svega toga bile promene. I vi pokušite me da nametete nešto. Ovo je znao da će Anđelo da uđe. Pa Anđelo ušao u decembru, 11. decembra. Penis prosvetio nekoga. A to ti smeta. Evo ga, evo ga odgovor. Ali ja sam prerasla to. To je najveći problem, zato je napadala Anđela, zato što je Anđelo usmerio Anitu na pravi put. Zato si ti sa mnom večeras u emisiji i ja te vodim na pravi put, ne sikiraj se, ima još nade za tebe, ne sikiraj se. Nek se javi ovaj debeljko ponovo, večeras idem u Novi Sad. Može, možeš u Novi Sad, šta je problem? Može kod ovoga, kako zove, Đole VIP kralja. Daj bre, Bojana, pričaš gluposti. Znam da bi ti možda voleo da probaš. A što onda lepo ne kažeš, ja sam nasilnica, bila sam tako u mladosti. Da, i bila sam kleptoman kao Anđela. Da, folirant sam kao i Anđela. Što ne kažeš? Bebić, ne zaborit se me na tvoje ogledalo. Ma puno, jefa. Dobro, ako si ti moje ogledalo, šta se vidi u tom ogledalo? Sve to što si ti. Sve to što obtužuješ mene. A što sam ja. A ti to ne demantuješ ništa. Ti imaš dokaza reći da pokažeš. Što nisi izbačen iz Šamara Darijanu? Ja sam kažnjen za to, što je pravo? Kažnjen si za to, što nisi izbačen. Kakve veze ima, pa ne može Bebića na to da ti odgovorio. Jer ja odlučujem o tome. Jesi ti lupio Čuburcu? Čekaj, čekaj. Jesi ti Čuburcu lupio dva šamara i on je izbačen? Nisam ja lupio Čuburcu jedan. On tebi, on tebi. Jer on je izbačen iz Elite. Bojana, kakve Bebića ima veze sa tim? To moraš da pitaš nekog drugog. Jer ja odlučujem o tome. To ti adresa nije ovde. Kako to? Ja ne odlučujem o tome. Ali ja ne odlučujem o tome. A ne odlučuješ ti. Ja sam bio sankcionisan za svaki moj postupak. Ne odlučuješ ti, jesi ti onaj koji se prode za pare. Ama ja, za koje pare? A kome se ja prodajem? Ti si se prodao, postani reci kome se prodao. Tebe optužuju. Ustani reci ime i prezime kome se prodao za pare. Tebe optužuju nikome. Ustani reci s kim si danas u dobrom došao da sediš sa mnom. Ma druže, a ti pričaš gluposti, vidiš, pričaš budalaštine, druže. Ali pričaj onda direktno, nemoj da govoriš drugima da govore direktno. Ti taj ti je dao pare za to taj, što ne kažeš tako? Ustani i reci, ja ti dajem šansu da skupiš mudaca koja nemaš, ustani i reci. Kaži Lepi Mića i Đedović su krivi zato što... Ne, reci s kim u dogovor si došao večeras ovde. Kaži, ajde što ne kažeš. Kaži, svi su proti mene, ajde kaži, ali kaži ko je, pa ko, a kaži ko, pa ja sam rekao, nema niko, ali ti kaži ko. Kad te radi meni, ja kažem o meni, kad te radi tebi, ti imaš privilegiju, ovdje da ustaneš i kažeš, ja Bebića prodao sam zbog toga i toga, reci. Bebića je papreno kažnjen za onaj udarac i to ne treba uopšte da bude vaša briga, ali ja moram da kažem ispred produkcije, papreno je kažnjen svaki fizički kontakt i ne trebate da se bavite time, evo, pošto ti govoriš Bojana da drugi treba da imaju herca, da ne kažem to u stvari, ja ti kažem, ovo je uživo televizija Pink, slobodno sve što sumnješ iznesi sada odmah, da te čuju, pošto mi ništa ne krijemo. Slobodno izvoli. Ja sam rekla, neka ustane, neka kaže... Evo ja ti dajem dozvolu da sve kažeš šta misliš, ako si hrabra. Izvoli. Ivana, jel treba nešto da kažem što ne mislim ili kako? Ne, reci ono što misliš, a što aludiraš. Ja sam rekla, neka ustane, imam udarca, ne znam što si stao na prstiće, to ti ništa neće pomoći. Nemoj da skrećeš teme, Bojana. Ovo je televizija gde se ništa ne krije. Ustani nervozan ustani. Ja se nisam prodao. Ustani lepo, reci, kome si se prodao. Pa ti si tako ima te, ali nisam se prodao. Za koliko para košta tvoj obraz? Za ovo ti veruju tri gospođe na Instagramu koje imaju dva profila. Dobio sam ogledalo. A ti kaži, ko radi protiv tebe? Ko je mene poslao ovde tebe da ja tu, kako ti kažeš, blatim? Ko? Bojana, moguće da neko tebi toliko puni glavu? Ne znam, izgovori ime. Izgovori ime, bre, pičko mala. Ti si rekla, pa nisam ja pička, nego ti kažeš ko. Izgovori ime na glas. Evo, kaži ko. Ne smeš. Lepi Mića, Đedović, produkcija, ko. Ne smeš. Evo, kaži ko. Dežurni krivci, produkcija, Vetrovi, Mića i Đedović. S koje strane ti duvaš? Ja hoću da ti to kažeš. Ali ja ti kažem, pa kaži ko. A ja hoću da vi to kažete. Pa nemam šta da kažem, ali ti kažeš da je znaš.
to, to, to i to. Tako je. A ti ne znaš da kažeš. Ti si rekla da si dobila prepiske. Jesu pare preče od svega. Ma koje pa, evo ti kaži. Robe jedne prodate, me prodali bi bre sve živo na svetu. Ali ti si rekla da si dobila prepiske, da sam ja prodat. Naravno, naravno. Imam dokaze za sve, bre. Pa pokaži, čoveče. Imam dokaze za sve na hard disk, imam sve dokaze za sve što priča, budala. Evo sad smo i kod hard diska. Tako je, tako je. Šta pričaš, ti si normalna, druže. Tako je, šta je problem? Evo, kaži ko, ustani i kaži ko. Đedović me poslo, Mića me poslo. Kaži ko me poslo. Ti voditelj nisi, ti meni ne možeš postaviš pitanja. Tako da paljba. Pa kako ti meni postaviš pitanja? Ti meni možeš, ja tebi ne mogu. Paljba, bre, budalo. Pa nije paljba, nego ti nemaš ništa. Ti večeras ništa nisi rekla. Apsolutno ništa. Rekla si, ja sam se ja prodao, da su svi protiv tebe, da imaš dokaze. To možemo u krug, okej. 0677-300-600. Ja volim hrabre ljude, ali ne da teraju druge da budu hrabri, nego oni da budu hrabri. Ja ovu priču slušam od kako sam voditelj teorije zavere. Te sam dobra, sledeće sezone sam loša. Te volim ovog, dežurni krivci, Đedović, Mića, voditelji i produkcija. Meni je više smešno i strašno da to demontujem. Ja bi ceo dan provodila u tome. Ajde da uključimo nekog da čujemo vaše mišljenje o svemu ovome. 0677-300-600. Dobroveče, želim.